Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Zovem se Antonić Svetlana i imam 58 godina. Udala sam se 84. godine za Velimirović Vladimira, s kojim sam dobila 85. godine ćerku Spomenku. Nismo se slagali ja i Vladimir, pa sam morala da odem kod mojih 87. godine, gde sam naredne godine 88. se razvela s Uski u Šapcu. Za to vreme moj muž s kojim sam rodila devojčicu je otišao u Kanadu. Nije mi se javljao, nije mi ništa slao. Ostala sam sama sa devojčicom, ali podršku sam veliku imala od roditelja. Pošto Spomenka boluje od retke bolesti, to je retrosindrom, sa teškom psihomotornom retardacijom, ona je u jako lošem stanju, što znači da njoj prete invalidska kolica. Ne može ništa sama, znači sve ja moram oko nje, i da menjam pelene, i da je perem, i da je kupam, i da je umivam, i da je češljam, i da je oblačim, sve moram ja. U periodu kada mi je dete odrastalo, mama mi je se razbolela, morala sam i nju da gledam, poslovi oko kuće su nazadili, nisam mogla sve da stignem i tako smo zaključili po preporuci da dovedemo i pojavio se Predrag, to jest Dragan Đurić. Ja njima pomažem oko kuće, dvorišta državam, vozim ih negde da ako treba u bolnicu za lekove i odem na biro da ih prijavim. Kako smo se dogovorili, znači on će da uživa u obradi ove zemlje, gde ćemo mi da imamo neki prihod, da bi mogli da se izdržavamo, a on stanuje tu u toj pomoćnoj zgradi. Ključni problemi u kući su to što nema kupatila, da ona može dete da opere, jer ona nju kupa u koritu. Trenutno koristim kupatilo ovamo gde mi je bila mama. I pored toga što ima kada, ja dete ne mogu da podignem u kadu da bi okupala kao kad je bila mala, jer ona je sad otežala i ne mogu. A stara je i stolarija i gušteri ulaze unutra. Mi smo stavili malo na prozore ove rešetkice da ne bi insekti ulazili unutra, jer dete ne zna ni kad je šta ujede, ni šta onda. Za mene i Spomenku bi renoviranje kuće značilo mnogo. Imala bi bar sve na jednom mestu. Ovako mi je sve raštrkano. Bilo bi mi lakše oko higijene deteta, jer dete ne kontroliše ni stolicu. Ona je u pelenama od svojeg rođenja. S obzirom na tešku situaciju i bolest deteta, gde je prete i kolica, poželjno bi bilo prilagoditi kuću njenim potrebama. Ako bi jednog dana dospela u invalidska kolica, da bi mogla sa njima izaći iz kuće, malo prošetati dvorištem i na ulici. Više sebi dam razonodu neku da svaki moment da iskoristim, da nešto prebacim na veselje, na šalu. Dobar dan. Dobar dan, ja ću se ono smestiti. Mija. Tamar.
Došli smo da vam pomognemo. Kako ste? Ajde, polako. Jel ste sami? Mislim, sa čerkom, naravno, ali Draganče nam nije tu. Da, je otišao u Loznicu, mora da overi knjižicu, pošto mora u januaru da ide na operaciju srca. Aha, ali će se vratiti? Vratit će se. Dobro. Ajte da dođete sebi pa da se pakujemo. Jel odmah mora da se pakuje? Moramo. Sine, pogledaj ko je došao. Srca Tamara. Ajte da uđemo u kuću mi. I da odmah krenemo dok... Dok dođe Zed, dok dođe Dragan, dok dođe, sad ćemo mi da uđemo direktno i vi nama da kažete kakva je situacija. Dan. Ja sam Tamara. Jel ste dobro? E, dobro. Ajte, Dragane, molim vas, čekali smo vas ko ozeblo sunce da pomognete Svetlani. Ja sam Tamara, bolje vas našla. Kako ste? Evo, nije loše. Svako ko dođe u ovaj grad je dobro došao. Vi, kad imate hvala dobre namere, pogotovo. Nama, kao što vidite, za početak treba javno komunalno. Dolazi. Odnosno, dolaze oni i sve. Dva fizikalca malo. Jer mi nismo imali kud, morali smo sve da iznesemo u dvorište. Sve će biti u toku dana više. E, dobro. Mi se sad ovdje domaćini, a mi ćemo posle biti. Jesmo, tako je. Dobar dan. Kako ste? Ja sam super. Dobar dan, došli. Aj, hvala lepo, bolje vas našli. Mi ćemo se dogovarati kako ćemo se posećivati. Vi samo... Nemojte da brinete i bit ćemo na vezi. Ćao. Ćao. Hvala, Dragane. Svetlana živi na porodičnom imanju koje ima tri kućice. Otac je trima ćerkama ostavio po jednu kuću. Nažalost, ona koju je ona nasledila nema ni kupatilo, ni kuhinju. Zato i mi sada pravimo adekvatno kupatilo i kuhinju, koji će joj posle dugog niza godina olakšati život sa ćerkom. Aleksandar i ja joj biramo kod naših prijatelja u salonu Minotije u Loznici sve adekvatne elemente za obe prostorije, keramiku i sanitariju. Trebaju ti tesari, trebaju ti bravari i trebaju ti limari. Imam samo pitanje za ulaz u kuću zbog devojke. Dobro. Pošto nije neka velika visina, moj predlog imamo na planu da napravimo jednu rampu. Aha. Dvorište nam ide u prilog tome jer je pad na tamo, znači idemo, pa prosto pad neće biti problematičan. Tako će ta rampa biti uz kuću, lepo će to da izgleda, neće biti problematično i nastavit ćemo na staze koje već postoje. Dobro, super. Tako da mama može kolicima da uđe sa njom u kuću. To je vrlo važno. Okej. Imamo ulaz. I odavde pravimo kupatilo, pošto kupatilo uopšte nisu imali. Da. I to je tu. Dobro. Iza njiva u vlasništvu je Svetlane, tako da možemo da kopamo za septičku jamu i idealka. Ovde imamo jednu lepu sobu i to će ostati spavaća soba za ćerku. Dobro.
pošto je ovo najveća prostorija u kući, ja sam predvidio da bude kuhinja, trpezarija i dnevni boravak. Ovde nam je kupatilo, tamo ćemo već imati vodu, kanalizaciju, na ovom zidu ćemo formirati kuhinju, centralno će biti sto s trpezarijom, ugorna garnitura, TV i to je to. Stigao nam nov crep. Znaš šta, ovo je jedan od najstarijih vrsta crepova. Da. I pres, znam to. Pre su se pravili, jer su najlakši za pravljenje, jer su ravni. Svako selo imalo svog čoveka koji je pravio, tako je. Zašto je najbolji? Zašto kažu? Zato što najbolje prijanje, ravanje. I na letve on najlepše se slaže i bude ravno. Kao da smo vam rekli da ponesete sve odmah pa da se popnete i da vidite kako je stanje. Dobro. Milinko, nama je stigao crep i stigla nam je ne građa nego... Letva. Letva. 5x3. Jeste. Šta ćemo da radimo? Ovo ćemo naravno da skinemo gore, jeste, i ovo ćemo da zazidemo sve, da pripojimo kući. To jeste. I da se promene letve koje nisu dobre, rogovi i nov crep. Jeste. Da. Jeste. Jugo! Molim. Dođi srce, molim te. Evo nam ga stigao limar Željko. Ovo je moj Juga. Štovanje, ja sam Juga, drago mi. Drago mi i meni. Imamo horizontale s jedne s druge strane, vetar lajsne, vertikale s jedne strane, vertikale s druge strane. Radimo nastrašnicu i to ubacujemo u kuću, znači tu će nam trebati jedna vetar lajsna, druga vetar lajsna i oluka. To se tiče limarije. Zidamo i da pogledamo da stavimo lim na... U čacima. Da. Jeste. Nikakav problem nije. Pa ćemo, kada vam to za sredu, jel? Sutra. Sutra. Menjate vi građu možda? Ne. Najbolje vi, Željko, sutra da dođete. To bi bilo najidealnije. Sutra posle podne, dakle, pa u sredu da nastaviš. Da što ostane, da nastavi. Eto. Tako bi bilo najbolje. Kolica prolaze na 90, ali stavite i da ta rampa bude vamo do kraja vrata. To ćemo sad sa Jugom da vidimo kako budu formirali vrata, kolika će biti širina, ali računajte jedno metar širine rampe. Rampa mora. Mir, minimum, da. Samo ćete mi reći da, koliko će biti cokle gore, na koji nivo... To ćemo sad da vidimo kada budemo postavili vrata. Dobro. I onda ćemo da bi najtačnije uklopili bravarski sa vratima. Radimo ovamo da im ne kopamo dvorište, da im rovarimo, jer im je lepo. A kako ćemo da se povežemo na vodu? Samo mi to sad kažete. Idemo iz šahte. Kuna je u dvorištu. Ne, oni imaju gradsku vodu. Dobro. Šahte je ovde pored ograde i onda bi ovde prošli sremo i ušli bi iza kuće. Dobro. Da im zaštitimo dvorište, jer ako im iskopamo sad do proleća, ima da bude non stop u blatu. Drugi veliki svetlinin problem predstavljala je loša i stara stolarija. Zbog nje Svetlana dugo nije imala tople zime, jer nije mogla da ugreje kuću. Sa novom PVC stolarijom Hrama 032 iz Čačka, koja predstavlja pravu zaštitu, odnosno novu toplotnu i zvučnu izolaciju, još jedan problem biće rešen. Monteri Hrama 032 dolaze prvi dan radova da zamene stare okvire vrata i prozora i postave novu spoljašnju i unutrašnju stolariju, na taj način štiteći i naše majstore od promaje i hladnog vremena prvog dana radova. Da vam kažem, ja ne znam koliko je vama ovde prohodno. Tu, odmah kod ovog drveta. Odmah septička. Jest. Ali vi možete sve danas to da stignete? Pa, imamo 7 dana forestić. Nemo 7, odmah greš. Nemate gore, nema. Danas da počnete, pa sutra ćemo da završimo. Da postavljamo cevi i da spajamo sa kućom, a? Da. Završit ćemo u novu. Aši. Ja
Stopalo. A Roki, kaži kako, brate. Lepo, isto kao Jugoslav. Vidiš kako meni stoji stopalo. Sa prstima pritiskaš, znači ovde. I onda samo pomeraš. Evo desno. Ideš levo. Sad vrati se tamo. Stopala, stopala sam. Pa ne znam kako, moram to da navežbam. To mi najteže ide. Kako napreduju radovi tu? Super, dobri smo, dobro. Jel? Evo ga, tesar je stigao. Let vamo, pa ćemo lim, posle toga ćemo pokrivat crepa. Dobro, ali ste pogledali malo, jel ste gvirnuli kakav je krov? Solidan je krov. Dobro. Solidan. Što smo i mislili, tako da. Dobro, znači posto. Većina crepa će da ode na nadstrešnicu. Pa, da kažemo 70% tako, možda i na nadstrešnicu. Dobro, i onda ostalo ako nešto treba, dobro. On je super. To da promeni. Jugo, stigli su nam momci iz vodovoda, jel mogu oni sami ovde da rade? Mogu, mogu. Kako ste? Dobar dan. Dobar dan. Sanje, dobro. Hvala što ste došli. Ništa, znate šta, tamo gde je kombinirka, dobro. Dovezite tamo pa ćete vi to uzeti, jel? Dobro. I kolege su vam tamo stigle, oni će da rade kanal. Vi sami ovaj kanal ovde pored. Važi, ako vam nešto treba, samo kažite. Ajde, molim te mi, objasni, kada ne postoji kupatilo uopšte, onda prvo postavljamo normalno... Kanalizaciju i vodu. I vodu. E, dobro, znači nama je kanalizacija tamo. Tamo. Tamo je septička jama. Dobro. Ovde je slivnik odmah. Slivnik za tuš, pošto ovde neće u ovom kupatilu da ima tuš kabine. Dobro. Nego samo centralni slivnik i to će... Zbog ustvari... kupanja deteta? Zbog... Tako je. Zbog toga. Dobro. E, i sve ostalo, ovde... ovo je za lavabo. Dobro. E, ovaj deo ide ovamo za... Dovod vode. I dovod vode. I kanalizaciju ujedno. Dobro. E, tamo se vuče za veš mašinu, za bojler i za, ovde, iza je pozadi za veća šolja. Aha. I ovde smo za tuš, smo iza. Thank you.
čovek hoće da sazna nešto o gradu koji je došao, najbolje je da dođe u muzej i vi ste nam idealan sagovornik koji će nas pratiti nekoliko dana, pa da krenemo iz početka, Snežo. Pa da, naime, na mestu današnje Loznice u vreme Rimskog carstva, to je negde treći vek ove naše ere, nove ere, zvao se Ad Drinom, znači nad Drinom. I mi jesmo grad u stvari na Drini, a u to vreme gajila se ovde, pretpostavlja se gajila vinova loza i po tom jednom predanju Loznica i dobija naziv upravo po toj vinovoj lozi. Međutim, ona se dugo negde u srednjem veku uopšte nije ni spominjala. Jedino ima u povelji kralja Milutina negde 1317. Verovatno kad je podignut manastir Tronoša, zapisuje se da je to na jednom naselje Loznica. Inače, tek u 16. veku ovde se zna da je većinsko stanovništvo bilo muslimansko, ali da je uzelo učešću zajedno sa srpskim narodom u oslobođenju od turske vlasti, tako da te 1804. godine zajedno su učestvovali u oslobađanju Loznice. I mi imamo jednu značajnu ličnost, vojvodu Antu Bogićevića, koji je velikan, naravno, Loznice, jer je oslobodio Loznicu u tom prvom srpskom ustanku, a početkom 19. veka knez Miloš Obrenović nekako Loznicu već pripaja toj kneževini Srbiji, znači njegovim ukazom, a krajem 19. veka Loznica postaje središte Podrinskog okruga. A boga mi i kulture, zahvaljujući Vuku Stefanoviću Karadžiću. Svakako, ovo je kraj veoma bogat kulturnim, istorijskim ličnostima, velikim, naravno, bitkama i velikim stradanjima ovde ovog naroda, ali mi smo ponosni na tu činjenicu. Imamo četiri velikana, pored, znači, Vuka Karadžića, geografa Jovana Cvića, ali takođe i vojvodi Anti Bogićeviću, kao i znamenitom slikaru, akademiku Mići Popoviću. Mi smo jedini grad poznat po tome što smo dali na titulu tog velikana jednom umetniku sa kraja 20. veka. Nalazimo se u selu Tekeriš. Pričale smo, Snežo, i vi i ja, podsećali smo se malo istorije. Od 12. do 24. avgusta 1914. godine, pa upravo na ovom prostoru, su trajale bitke na Ceru i ovo je prva velika pobeda savezničke vojske u Prvom svetskom ratu. Vi ste mi izneli neke strašne podatke koje ne mogu tako lako da se nađu. Da, ovde je na Tekerišu, na Ceru, upravo ovde gde se nalazimo i na ovim padinama, odigrana najznačajnija bitka u Prvom svetskom ratu. Kao što ste rekli, najvažnija pobeda savezničke vojske i prva pobeda kada je srpska vojska zajedno sa svojim saveznicima proterala Austro-Ugare iz ovog kraja. Bitka je trajala 3 dana, u noći između 15. i 16. augusta je počela i trajala do 19. augusta. 100 sati i strašna je ta činjenica da je na svakih sat ginulo 400 ljudi. Oni su sahranjeni ovde, na mestu ovog spomenika pred kojim se mi sada nalazimo. Ovaj spomenik je podignut 1928. godine na Vidovdan i otkrio ga je Aleksandar I. Karađorđević. A celom bitkom ovde upravljao je vojvoda Stepa Stepanović, koji takođe ovde ima i bistu, ali ima i u gradu Loznici svoj spomenik. Biste su podignute vojvode Stepi Stepanoviću, Živojinu Mišiću, Radomiru Putniku i Petru Bojoviću. Oni su rad vajarke Drinke Radovanović i podignute su 1989. godine. Vrlo je važno reći da grad Loznica, da ljudi koji vode ovaj grad zaista vode računa o svojim velikanima, jer mi zaista ako prošlost svoju ne poštujemo, kako ćemo da poštujemo uopšte sebe, svoju istoriju i što ćemo ono da ostavimo svoj i deci, da se nikad ne zaborave ni ove velike žrtve, naravno, ali ni veliko herojstvo. Na tačno dan 100-godišnjicu od oslobođenja Loznice, 2. novembra, grad Loznica podiže
najmlađem kaplaru, podoficiru svih svetskih armija u Prvom svetskom ratu. On je rođen ovde na našem području, u malom zaseoku Trbušnica. Važno je istaći da je on i odlikovan 85. godine ordenom, najvišim ordenom Francuske države, znači François Mitterrand ga je odlikovao upravo za doprinos u Prvom svetskom ratu. Tada su mu rekli da je on možda, da je bio vojnik francuske vojske, imao bi spomenik na Jelisinskim poljima, ali ja mislim da bi on, da je živ, bio mnogo ponosniji što je to ovde u njegovom rodnom gradu. I naglasit ću da je spomenik otkrio gradonačelnik Vidoje Petrović zajedno sa sinovima Momčila Gavrića, Aleksandrom i Branislavom, a ovde je govorio, obratio se Lozničanima i unuk njegov koji nosi njegovo ime Momčila Gavrić. I ovo je edukativna priča, Roki. Jel tako? Šta znači? Znači da mi posle svake kuće moramo dobro da obrišemo sve alate. Naravno, da bi ih imali opet. Da bi ih imali opet i da bi nam služili, hvala Bogu, dugo. Bar jednu sezonu. Naravno. Ako smo srećni, onda i više. Dve. I dve, a možda i više. Ja moram da radiš neko producent. I šta znači? Znači da ćemo mi ovo sve da operemo i da sklonimo, da jel tako? Da. Jeste, peremo sve kante, peremo ovaj miksere i to, pa da. Dobro. Dobika. Dobar dan. Dobar dan. Ostala je struja. Da, evo i ona se privodi kraju, još malo. I krečenje. I krečenje. Pa lepo, kućica, u stvari jedan dan brže smo je uradili. Da. Da. Lepo smo se organizovali. Super, super. Pričam kako čistimo alate. To nikad nismo slikali. Koliko peru četke, koliko peru, malte ne, pola dana posle kraja radova. Da. Pa jeste, izgubi se na čišćenju. Da. E sad, kako smo mi shvatili da ćemo da završimo jedan dan kraće? Pa da smo mnogo vredni. Jel' tako? Ne, nego kuća ko kuća, pozicija je takva da nismo imali nešto mnogo gipsa, što je jako bitno. Malo su Ivče i Vančo požurili, njima je bilo najteže. Mi smo imali malo manje posla, ali su oni imali kupatilo iznova, baš ništa nisu imali, ni vode, ni kanalizaciju. Imali smo tu rušenje zida, ali su se potrudili njih dvoje. Srla im pomogao da... A i zidovi su bili zidove, da. Dobri, nisu loši, tako znači. Da. Dobro, odlično. Objasni mi, Jugice, šta je sad novo tu? Vidi se ovo novo crno crevo, crno-plavo crevo. Aha. Povezali smo se i za vodomore, zato nismo smeli jer ne bi moglo da se čita voda. Znači, kad bi trošili, bili bi na divljak. Znači, morali smo ovde i za vodomera, evo ga, te račva i vodi crevo iza za kuću. To su radili sve ovi momci iz vodovoda? Da, komunalno. Dobro, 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 odlično. Voda. A šta je ovo ovde betonirano? Tu ide voda, pa su stavili višeg betona da zaštiti. I ovo su zaštiti. Sve raskopali. Brzo su oni to završili, čoveče, za jedan dan. U stvari, ja ni ne znam koliko treba dana ili da li treba više dana. Pa mašina iskopala rupu, oni povezali cevke i to je to. I skroz do septičke jame, jel da? Da. Je li ona zatvorena? Nije. Aha. Treba da stigne poklopac. A, dobro. Znači, da stigne poklopac sutra, recimo, sutra, da, i da... Dobro, ali nam je povezana septička povezana sa kućom. Povezana je sa kanalizacijom. Kanalizacija iz kuće izašla u nju, voda je ušla u kuću, sve je završeno. To. Da.
Uvek mi je fascinantno to kada nema kupatila, pa napraviš kupatila, pa napraviš vodu, a misliš se, čoveče, to je neki posao, ne znam nijekak, mislim, nije mali posao, ali ne, nije ni da je neki komplikovan posao. Svest ljudi kod nas i dalje ne radi. Ja kažem, puno puta ja i Aleks govorim, on napravi spavaću sobu, ubaci laminat, ubaci sve, a kupatila nema. Znači, još nam svest ne radi kako treba. Da. Zato smo mi tu da i pomogne. Tačno. Gosan Vidoje, kakav je to osjećaj kada vaš narod vas izabere četvrti put? Moram da kažem da je to jedan predivan osjećaj, ali verujte mi, neuporedivo veća odgovornost. To je sigurno. Dakle, uvek je bilo teško dobiti poverenje naroda, ali mnogo teže održati jedan harmoničan odnos, to uzajemno poverenje, jedan interakcijski odnos. Dakle, da uspostavimo zajednički jezik, da razumemo njihove potrebe, ali da isto tako i oni razumeju da mi, nažalost, još uvek nismo ni blizu mogućnosti da možemo da baš sve njihove potrebe na vreme i u potpunosti servisiramo za dovolj. Znate šta, nema ko mi nije rekao sve najlepše o vama, da razumete građane, da vodite računa o mladim bračnim parovima koji ne mogu da imaju decu, da stimulišete žene za svako rođeno dete, da vodite računa o mladima, što je najvažnije. Napravili ste jedinstven omladinski centar. Istinska, realna ideja je bila da se oni integrišu u život lokalne zajednice. Da prosto shvate da je to njihovo vreme, da je to prostor na kojem oni žive i da budućnost pripada njima. Tanja, Loznica je jedan od retkih gradova koji zaista polaže na obrazovanje dece, ponosi se decom koja su dobri đaci. Videli smo bilborde po gradu. O čemu se radi? Vi ističete decu generacije. Da, negde naš stav je da gradove ne čine zidine, čini ih ljudi, posebno ovi mladi ljudi koje mi želimo posebno da promovišemo. I zato su oni na bilbordima, oni su negde ono najvrednije što imamo. Mi smo otvorili prvo kancelariju za mlade 2007. godine i tada smo bili pioniri u Srbiji. Ali Omladinski centar je jedan poseban projekat uz pomoć italijanske regije Emilija Romanja i njihovog ministarstva spoljnih poslova. Mi smo dobili donaciju i uspeli smo da napravimo ovaj prostor koji ima 360 metara kvadratni, koji je potpuno prilagođen osobama sa invaliditetom i ne postoji ni jedan kutak u tom prostoru koji nije dostupan svima. Također, kada govorimo o tom prostoru, njega čine ti sadržaji koji su tu i koji su namenjeni svima i tu su različite radionice. Imamo logopeda koji radi sa decom, zatim imamo lične pratioce i naša politika je da ovde rade mladi za mlade. Ako imamo, na primer, pripremu nastavu za srpski jezik i matematiku, onda se podrazumeva da su profesori koje angažujemo oni koji su bili najbolji studenti, a koji su trenutno na birovu i bez posla. Onda oni stiču prvo radno iskustvo, mi dobijamo vrhunski motivisane mlade ljude koji rade sa decom, mi plaćamo njih, a naravno sve naši programi, sve aktivnosti su besplatne za naše korisnike. I puno mladih ljudi je prošlo kroz cijelu ovu priču. Imali su priliku naši volonteri da idu i u Ameriku i u Italiju. A takođe imali smo priliku da ovde ugostimo mlade iz cijelog sveta. Baš pričam ja sad sa Aleksandrom, prolazim ovim divnim kompleksom. Ovde smo bili poslednji put pa skoro 30 godina. U prvim razredima osnovne škole, naravno, bila je obavezna ekskurzija da vidimo rodno mesto Vuka Stefanovića Karadžića. Znamo da je on reformator normalno srpskog jezika, nećemo pričati o njegovom radu, ali mi molim vas, ispričajte kako se ovaj kompleks ovako izgradio i šta sve možemo njemu da vidimo. Treba da znate da je ovo prvi muzej na otvorenom još u Kraljevini Jugoslavije, jer ova Vukova kuća je podignuta, obnovljena na osnovu, znači, sećanja meštana 1900.
33. godine i tada kada je ona svečano i otvorena, osveštana, od tad se održava velika manifestacija Vukov sabor. Tek 1964. godine na stogodišnjicu od Vukove smrti ovde su došli slavisti iz celog sveta, studenti sa studentima Beogradskog univerziteta. Tada je urađena ova staza do Vukove kuće i tada je urađen taj amfiteatar. Aleks, možemo da vidimo upravo na ovom kompleksu kako je funkcionisalo jedno domaćinstvo u 18. veku. Ono što je karakteristično, to je da ste kuće vrlo često bile i paljenje i rušenje i ostalo, ali ono što je sigurno ostalo, to su temelji, jer svuda je kamen koji ima omogućavao da posle toga nastave sa normalnim, da kažemo, životom. I onda kako se domaćinstvo gradilo, tako je dobijalo određene dodatne objekte. Tako je, kućice pored, koje su služile za određenu vrstu posla kojim su se oni bavili. Krov naravno od šindre, božanstven, drveni odžak, centralna prostorija sa velikom peći unutra, je li tako? Da, to je sad malo karakteristično, da kažemo da je to preteča nekog parnog grejanja. Da su oni tada shvatili da ne mora sav dim da izlazi kroz krov i da se gore suše, nego da su mogli da skrenu i da prosto greju ovu drugu sobu. Kao i preteča frižidera, to isto imamo u ovom delu gde imamo deo prostora koji je izvan kuće, koji se više hladi i koji je sigurno na severnoj strani. Znači, imamo tako neke modernije, da kažemo, varijante iz tog vremena. Sigurno, a čitavim Tršićem prolazi potok, voda koju su koristili zapravo celo selo i neke brane, ali tako? Da, imali su akumulaciju, imali su vodenice, par vodenice je bilo. Da, ovo je se zove reka, rečica Žravija. I imamo mi tu par i u samom kompleksu, imali smo dve vodenice, jedna je u funkciji, jedna se još, ne znam, ne koristi, ali i melje se i to brašno i prodaje. Ja sam kupovao brašno pre 30 godina, to znam da sam bio, da. Dakle, mi smo sada bili u kulturno-obrazovnom centru Vuk Stefanović Karadžić, a odmah iznad je obrnuto. Jeste, obrazovno-kulturni centar Vuk Karadžić. I ovo je republička institucija. Divno je da u Tršiću, u njegovom rodnom selu, postoji ovako jedan modern objekat koji pre svega ima veliki smešteni kapacitet. Dakle, ljudi ovde mogu da spavaju i mogu da posete i centar i Tronošu i Loznicu. Generalno mogu ovde da borave. Odakle inicijativa? Inicijativa je potekla još 2013. godine na ideju gradonačelnika sadašnje Loznice, gospodina Vidoja Petrovića, i grad je ušao u tu priču već 2013. godine uz pomoć ministarstava i vlade Republike Srbije. Ušlo se u izgradnju, završeno je 2017. godine i pripada ministarstvu prosvete, i samim tim, znači, prioritet jeste negovanje srpskog jezika, ćiriličnog pisma i svega što je vezano za srpski jezik i književnost. Tako da smo u toku ovog leta imali ovde radionice gde smo ugostili i bili domaćini studentima i srednjoškolcima sa teritorije cele Republike Srbije, a plan je da u sledećoj godini to budu i deca iz dijaspore koji će se baviti ovdje srpskim jezikom i učiti naše pismo i sve ono čime je se bavio Vuk Stefanović Karadžić. To je divno. Manastir Tronoša podignut je 1317. godine kao zadužbina kralja Dragutina i njegove supruge kraljice Katarine. Posvećen je vavedenju Presvete Bogorodice. Prema narodnom predanju podigla su ga braća Jugovići, ali prema istorijskim činjenicama oni su podigli česmu pored manastira 1388. godine kada su tu boravili. Manastir Tronoša bio je prva škola Vuka Stefanovića Karadžića. Vukov učitelj bio je čuveni arhimandrit Stefan Jovanović, jedan od najprosvećenijih ljudi toga doba. Manastir Tronoša ima jednu jedinstvenu tradiciju u srpskoj crkvi. To su ratarske ili oračke sveće koje se nalaze ispred oltara. Kada počne vaskršnji post, vernici ovog kraja skupljaju prilog za vosak. Na Veliku Sredu seljaci izlivaju sveće, na Veliki Četvrtak donose ih preko brda na leđima do oltara. Sveće gore cele godine za sva služenja.
Svake godine ono što ostane topi se sa novim voskom. Desnu sveću prave sela Tršić i Korenita, a levu Zajača, Paskovac i Gornje Bodrinje. Jedna sveća je teška preko 50 kg, a visoka skoro 2 metra. Sa novim arhitektonskim projektom Svetlanina kuća dobija jednu prostoriju za kuhinju i dnevnu sobu, hodnik i spavaću sobu. Popunjavanje prostora nameštajem osmišljava tim iz Forme Ideale zajedno sa našim Aleksandrom. Funkcionalni nameštaj naših vernih prijatelja, vedrih boja, potpuno će promeniti stari izgled kuće i uliti novu snagu za svakodnevne životne borbe naše drage Svetlane. Monteri Forme Ideale za samo jedan dan montiraju kuhinju, dnevni boravak, spavaću sobu, hodnik i predvorje. Reku je još preistorijski čovek koristio za prevoz robe. Najstarija rečna plovila nastala izdubljivanjem hrastovog stabla otpornog na vodu zovu se monoksili. Monoksil iz jelava je prvi do sada čamac iz prošlosti pronađen na reci Drini, star između 250 i 300 godina. Tokom vekova prekrivao ga je mulj koji ga je na izvestan način i konzervirao. Uz šajke, burke, splavove, monoksili su se najviše koristili za prevoz robe ljudstva, kao i za osnovu i potporu rečnih vodenica za mlevanje žita. U srednjem veku preko Drine i Podrinja vodili su najvažniji trgovački putevi koji su spajali srpske zemlje sa zapadom. Najvažniji je bio Via Drina, koji je spajao gradove na Drini sa Dubrovnikom. Dubrovčani su donosili luksuzne tkanine, začine, morsku so, a uvozili med, sušeno meso, žitarice, kožu, a kasnije i srebro i bakar. Reka Drina nastaje spajanjem rečica Pive i Tare kod Šćepan polja. Njen sliv obuhvata oko 20.000 kvadratnih kilometara. Nastaje ispod Durmitora, krivuda oko Foče i Višegrada, najčistije kod Ljubovije i Zvornika, usporava kod Lešnice i uliva se u Savu. Na dužini od 346 km Drina ima preko 150 km splavarskih trasa, više od 170 km kajakaških saza i 150 km mirnih akumulaciono-jezerskih voda Višegradskog, Perućačkog i Zvorničkog jezera. Oaza je flore i faune i svi gradovi koji leže na Drini usmereni su na očuvanje njenih bogatstava. Uzvodno se nalazi predivno odmaralište Sunčana reka, mesto gde je naš proslavljeni reditelj Zdravko Šotra snimio nekoliko svojih televizijskih serija, zatim Banja Koviljača i potom Loznica. Snežo, sigurno je da se turistički potencijal Loznice bazira na Drini. Lozničani su vezani za tu divnu reku i evo, neposredno blizu Banje Koviljače se nalazi, kažu bar, najlepša plaža, Žićina plaža. Ispod malo još je i predivna Sunčana reka, a i tolika je sreća da se zapravo banja sa lekovitom vodom nalazi maltene na obali Drine. Je li to okosnica vaše turističke ponude? Pa, su našu turističku razglednicu čine četiri celine. Najznačajnija svakako kulturno-istorijsko nasleđe, Banja Koviljača i zatim reka Drina i planina Gučevo i planina Cer. Mi kada kažemo Banja Koviljača, najčešće spominjemo naravno zdravstveni i wellness turizam, ali upravo ova planina Gučevo koja je u neposrednoj blizini Banje Koviljače pruža nebrojene mogućnosti za druge sportove, za sportsko-rekreativni turizam. Evo, imali smo malo pri priliku da vidimo i paraglajdere koji se spuštaju, znači aktivan odmor je sve više i više zastupljeno ovde, pešačke staze ovde, gde neposredno iza ove grandiozne fontane koja čini centralni deo ovog prelepog parka Banje Koviljače koji se prostire na 40 hektara i koji je zaista predivno uređen. Prosto imamo brigu o ceo grad, ima brigu i čuvamo ovu našu podrinsku lepoticu. Loznica nije grad koji je bogat samo prirodnim lepotama, naše je najveće bogatstvo u ljudima. Mi zaista uvek ističemo da Banja Koviljače ima veliki broj očuvanih vila. To je taj neki duh prohujalih vremena, to su vile koje se vide i ovde iza nas, ali to je samo deo Banja Koviljače, ima oko 150 očuvanih vila, a to malo koje mesto u Srbiji može da se pohvali sa tim.
Vidite vi koja je nama gužva. Pretposlednji, to jest ovo je praktično zvanično poslednji dan radova. Moramo svi da vodimo računa. Opet sam pogledala. Ja večito gledam kada se vari, uvek ode pogled u var. Da. Kažite mi, molim vas, kako ste vi napravili ovu ogradu, recimo? Pošto ste vi ovo uradili za 15 minuta, maltene. Dobro, uzeli ste mere onda. Da, da. I šta vi imate? Jel vi imate ovo, recimo? Gotovo? Ne. Ne, sve pravite. To je sve moralo iznova se da napravi. Znači, cevi, da. Ove horizontalne, pa vertikalne, pa opet da. Ove horizontalne. I ovo je... Platforma koja se napravila, napravljena u radionici. Aha. Da, i ovde smo samo pomontirali i postavili kao gotovo. Znači, stigli su mi specijalci. Stigli su specijalci za čišćenje. Mi smo inače radnja čist lov iz Loznice za upravljanje i čišćenje stambenih zajednica i drago nam je što možemo da damo naš mali doprinos i to radimo sve. Hvala vam najlepše. Nema na čemu i drugi put kad budete bili, vi se javite. Hoćemo, hvala vam najlepše. Hvala vam mnogo. Da, vi ste došle da mi pomognete. Vidite vi ovde jedan kreativni haos, ali relativno uređeni. Doduše, žena ima manje. Aleksandar slika sliku. Fino, unutra su žene očistile kuhinju, tako da možemo odmah da ređemo. Možeš. Ako se slažete, namirnice. Taman da mi pomognete. E pa super. Sad, Alex, lepo ti meni da priznaš, kad ćeš ti mojoj majci da napraviš sliku? Evo, obećavam za slavu. Ti znaš da je moja mama tvoj veliki fan i ona se oduševlja kako on sa špaklicom jednom mola levo-desno i od toga uvek nešto ispadne. Uvek su ljudi koji imaju talenat prolazili... Dobro, i najveći talenat se gubi u neradu, a ti radiš, hvala Bogu. Šta si nam sada smislio? Pošto se meni... Pejzaž. Nismo odavno, a kraj je baš inspirativan. Jeste. Mnogo lepe. Znači imaju i brdo, i reku, i polje. Baš onako lepo. A jesen je. Ja volim žutu boju. I onda sad mi je to malo... Imam vremena. Sad imam vremena. Sad imaš vremena. Uživaš. Jeli, kaži mi, gde je otišao Juga? Imao sam otišao da nabavi neke male deliće. Male deliće. Baš je nešto da nabavi male deliće kada mi je Vox došao. Ajte, momci, da nam pomažete. Molim vas. Ajde, dobar komšiluk. Dajte meni te sitne. Daj, stavi mi na usisivač. Pa ću ja to tako, a onda će oni ove krupne. Da bi Svetlana mogla potpuno da uživa u novom domu, potrudili su se naši prijatelji, saborci od prve akcije, naš Vox Electronics. Svetlana od njih dobija nov frižider, električni šporet, veš mašinu, televizor i kuhinske aparate koji će joj olakšati spremanje hrane i aparate pomoću kojih će lakše održavati higijenu u domaćinstvu. Naši majstori će priključiti sve proizvode bele tehnike koje će Svetlana moći da koristi od prvog dana useljenja u renoviranom domu. Na kraju petog dana radova, sve je spremno za useljenje Svetlane i spomenke. Dobar dan. Dan, Tamarice. Predivno. Prelepo, predivno.
Ono što smo mi mislili da bi za vas bilo vrlo važno, da, jeste da imate rampu. Da. Pa evo da vidite kako ovo funkcioniše. Super. Super. I kolica. Kolica, vidim. Kolica su vam poklon naših vernih prijatelja kompanije Dunav Osiguranje. Hvala. Koja vam je, pored ovog poklona, vrlo značajnog za vas, osigurala i kuću. Hvala. Da znate. Ovo je baš divno. Božanstveno. Veliko olakšanje za moju ćerku i mene. Veliko. Hvala vam. Svima vam hvala. Nema na čemu. Da vam kažem, prilagodili smo normalno sa svim potrebnim elementima detetu kome je potrebna posebna nega. Naravno, od Vox Electronicsa dobijate novu veš mašinu i sve male kućne aparate, vidjet ćete i belu tehniku, komplet novu. Mnogo vam hvala. I od Rode vidite puno hemije za održavanje domaćinstva. Jednostavno, bit ćete jedno vreme potpuno zbrinuti da uopšte možete da samo uživate. Da, da. Prelepo, predivno, stvarno. Ja. Ja. Predivno, ovde smo uvek boravile, ja i moja ćerka. Je li tako? Da, širok krevet, do sad je bio uzan, pa smo se tuškale tamo, vamo. Ovo je predivno. Jao, jao, ovo nisam mogla zamisliti, lepotu ovakvu. Mnogo vam hvala, Tamara. Nema na čemu. Vi niste imali kuhinju. Ništa nismo. Kao i kupatilo. Ali evo, ovde će vam prosto... vodili smo računa da imate mesta. I odšporete na čvrsto gorivo koje može da vam greje celu kuću. Da. Do električnog šporeta gde naravno možete da spremate hranu. Kuhinja vam je puna proizvoda iz Rode, to sam vam rekla. Hemije u kupatilu imate, hrane imate u kuhinji i od Rode imate još 30.000 dinara. Kompanija Hram 032, koja vam je darivala novu stolariju, vam poklanja 25.000 dinara. Ja se nadam da smo uspeli malo da vam pomognemo. Mnogo. Mnogo, niste malo, nego mnogo, svaka čast. Hvala vam puno. Puno vam hvala. Nema na čemu. Samo napred. Tamara, kao sestra si. Volim te. Kao sestru rođenu. Hvala vam. Sadržao je plasiranje proizvoda.